Evo, pokrenuću odmah inicijativu za otvaranje malograničnih prelaza. Mi smo, kao što znate, to regulisali, odnosno zatvorili prelaze, a nekima onda skratili radno vreme zbog bolje kontrole ulaska ljudi u Republiku Srbiju usled pandemija koronavirusa, da bi zaštitili naše građane i naš zdravstveni sistem. Sada kada je situacija zaista stabilna u Republici Srbiji, očekujemo da će biti sve bolja, ali i u drugim zemljama Evrope, a svakako u Mađarskoj, kojoj zaista iskreno čestitam na neverovatno uspešnoj kampanji masovne vakcinacije i imunizacije stanovništva. Ne postoji, kao što ste rekli, u potpunosti u pravu bilo kakav razlog da ne otvorimo malogranične prelaze, tako da ću evo još večeras da pokrenem to pitanje, pa da to rešimo, da ljudi mogu normalno da žive, normalno funkcionišu, normalno da rade. Što se tiče međusobne saradnje, proverit ću šta je sve tema sastanka, ali je svakako ta saradnja nikada bolja, i vi znate, i ekonomski, u smislu zajedničkih infrastrukturnih projekata, zajedničkih energetskih projekata, tako da vidjet ćemo. Tu sam zadovoljna, šta god možemo da uradimo zajedno, uvek je to lako dogovoriti sa vladom Mađarske, i ja se nadam da ćemo mi uskoro imati i sledeću našu zajedničku sednicu. Dve vlade sa Mađarskom smo imali apsolutno najveći broj zajedničkih sednica. Konačno, što se tiče širenja graničnog prelaza Horgoš, što nam je izuzetno važno, ne samo za naše građane, već i za našu privredu, mi smo 12. aprila ove godine objavili javni poziv za izbor strateškog partnera na realizaciji rekonstrukcije i modernizacije Subotica-Segedin. Mi smo, da, završili projekat za građevinsku dozvolu, očekujemo kontrolu projekta, izdavanje građevinske dozvole i početak radova na jesen 2021. godine. Tom dinamikom završetak projekta rekonstrukcije i dogradnje graničnog prelaza 2023. godine. I ja sam takođe u okviru sednica Saveta za BDP zamolila Privrednu komoru Srbije da mi u konsultacijama sa privredom i sa našim kompanijama preda listu graničnih prelaza koje prioritetno moramo da širimo da bi omogućili veći izvoz robe iz Republike Srbije, zato što imamo, hvala Bogu, sve više investitora, industrija se brzo oporavlja, produktivnost raste i neophodna nam je sada već da uložimo dodatna sredstva u infrastrukturu naših graničnih prelaza, da ih širimo kako bi omogućili veći protok robe. Prioritetni granični prelaz je Horgoš, tako da na jesen 2021. očekujemo početak radova. Hvala. Hvala. Ja ću na ovo drugo pitanje da odgovorim, pa ću pustiti ministra Momirovića da govori o infrastrukturnim projektima i pruzi Subotica-Segedin i pruzi do Baje. Što se tiče Višegradske četvorke, dakle, mi smo pokrenuli zaista intenzivnu saradnju sa Višegradskom četvorkom. To je regionalni format koji nama, ne bih preterala ako kažem, da nam služi kao inspiracija, jer smo videli kroz saradnju Mađarske, Slovačke, Češke i Poljske koliko, govoreći jednim jezikom i koliko oni kada stanu zajedno oko jedne poruke mogu da budu i jesu jači nego kada govori svako za sebe. Tako da je to nekako bila ideja kada je na kraju krajeva predsednik Aleksandar Vučić, tada kao premijer, pokrenuo kvadrilateralu Srbija, Grčka, Rumunija, Bugarska. Kada smo sada pokrenuli trilateralu Srbija, Grčka,
Kipar, ali i kada razmišljamo o mogućoj trilaterali Srbija, Grčka, Severna Makedonija. Dakle, kad god smo razmišljali o regionalnoj saradnji, imali smo u vidu šta je sve Višegradska četvorka uspela da uradi zahvaljujući njihovoj saradnji i njihovoj povezanosti. Mi smo onda nekako i na insistiranje Srbije krenuli u povezivanje na dva fronta, i Višegradska četvorka i Zapadni Balkan, i sada se na godišnjem nivou održavaju sastanci Višegradske četvorke i Zapadnog Balkana, kako na nivou predsjednika vlade, tako i ministara spoljnih poslova, i ja sam bila posljednji put na sastanku u Pragu, što je za nas bilo izuzetno korisno, kako za Srbiju, tako čini mi se za čitav region, zato što je Višegradska četvorka ta grupa zemalja koja zaista aktivno promoviše agendu proširenja. I u tom smislu su ona nama savjetovali šta je to na što bi mi trebali da se fokusiramo kako bi ubrzali naše evropske integracije, zaista praktične stvari, praktična rešenja. Ali smo mi paralelno sa tim pokrenuli inicijativu mnogo bliže saradnje Višegradske četvorke i same Republike Srbije u formatu V4+1. I nažalost, korona se isprečila na tom putu i ja verujem da bi mi u 2020. uradili mnogo više nego što smo uspeli. Tako da očekujem da će do kraja 2021. i naravno 2022. godine da će se videti rezultati tog rada koji smo i napora koji smo uložili tokom koronavirusa, koji nije mogao da bude vidljiv zato što jednostavno nismo mogli fizički da se sastajemo, imamo te sastanke i samite. Paralelno sa tim mi radimo na unapređenju bilateralnih veza sa svim ovim državama, i Mađarskom, i Slovačkom, i Češkom, i Poljskom, i ja bih još jednom ovde u ovom domu iskoristila priliku da zahvalim predsedniku Češke Republike Milošu Zemanu na njegovom izvinjenju koji meni kao građanke Republike Srbije izuzetno mnogo znači, i mislim da je upućeno u prisustvu osobe predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koji je najviše uradio na nikada bližim bilateralnim vezama i odnosima između Češke Republike i Republike Srbije, zahvaljujući čemu je političar kalibra Miloša Zemana osetio ljudsku potrebu da se izvini svim građanima Republike Srbije i Republici Srbije. Mislim da je to hrabar čin, ljudski čin, za nas istorijski čin, i da mnogo što šta menja u budućim razgovorima oko zločina koji je NATO pakt učinio nad Republikom Srbijom i svim građanima Republike Srbije, bez obzira da li su oni Srbi ili su neke druge nacionalnosti. Jednako su nas napali, jednako su agresiju i zločin izvršili nad nama i jednako smo trpeli. Tako da svakako nastavljamo saradnju sa Višegradskom četvorkom, nešto što je nama u svakom smislu i politički i ekonomski izuzetno važno. I još jednom hvala predsedniku Češke Republike na tome što je uradio. Hvala.